Sam ti sve rekla. Ali Jesi. izgleda da ništa nisi shvatio od toga što sam ti ja rekla. A glumiš da si pametan. Pa možda ti ništa nisi dobro rekla, pa nemam šta da glumim. Nema šta da glumiš. A šta vidiš? Aj pročitaj još nešto. Jel ti piše neko tu šta da pričaš ili? Ne, ja sam dovoljno pametna, ne treba meni niko ništa da kaže. Ni da napiše. A što žmuriš onda? Pa kad Gledaj. vidim, spava mi se, iskreno. Pa i treba da spavaš, kasno je. Pa neću. Do toga kao, a si mi kontrirala svaka čast. Češ tako uvek da budeš? Ajmo to, naljuti se. Ajde, boginja. Kad ćeš Idemo dođeš u zadrugu da te ne gledam više na ovom TikToku? Pa zar ti ne ulaziš u zadrugu? Ja ne ulazim, ti ulaziš. Ne ulazim, ja se udajem. Bravo, pametno. Evo aplauz. Svaka čast. Tako kao što si ti, meni ne treba aplauz. Pa ja nisam tebi ja sam zbog sebe. Ja sam ispolio svoju emociju. Da, zbog sebe, vidim ja. Svaka čast. Jel bogat bar? Nije valjda da radiš iz ljubavi? Nije valjda iz ljubavi da radiš to? Pametan je, ja sve iz ljubavi, nisam kao ti. Da uhvatim onu Anđelu koja ima apartmane, pa ajmo, pa je posle... Dobro, i pametna cura što je to ostavila. A što si ti ljubomorna na nju? Šta imaš ti protiv nje? Ja da budem ljubomorna na nju. Vi počela si da mucaš. Na šta? Pa što je lepše izgodnija od tebe. I pametnija. Ko? Dobro, okej, slušaj, možda, ajde, nek bude. Ali pametnija, slušaj, da je pametna, ne bi nikada bila sa tobom ona u vezi. Kako može da bude neko pametan ako bude sa tobom u vezi? Ne razumem. Pa jesi probala? Ja niti želim. Pa kako znaš onda, kako možeš da znaš da li je to pametno ili nije? Pa samo dovoljno što ti vidim ovako. I vidim, ništa ti Boga mi ne smeta. Samo nju si uspeo, ne znam kako da... Niti si dobar, vidjeli smo zadruzi, niti si dobar u seksu, niti ona dobra u seksu. To jest ti si nju učio kako da skače, tako da ajde, kažu neko iz seksa. Pa naučit ću i tebe, nije problem. Niti to, ne znam šta je ona vidjela na tebi. Ja ću 100 puta to da te pitam, šta? To jest nju moram da pitam, ona snima live. Pa se evo tu sad ju live, idi po nje. Morat ću da je pitam, znači ne znam. Niti seks dobar, niti ste znali da se ljubite, ti je učiš ona tebe kako da izbacujete jezik, ne razumijem. A si ti mene pratila, ti si zaljubljena ozbiljno u mene, to sam sad... Ne, nego sam gledala klipove na TikToku, nažalost. Tanja, ti si moj fan, ja nisam znao to, majke mi do večeras. Nemam ja takve fanove, možeš samo ti moj fan da budeš, ja tvoj teško. Pa vidim, ti znaš kako se i ljubim i kako spavam sa nekim i kako radim i sve što radim. Ja tvoj teško, zato što su te spacivali ovde po TikToku, ali takav dečko... Pa ja nisam znao da si ti moj fan, pa ja vidim da je neki problem s nama. A šta si ti, Novak Đoković, da mi budeš fan, ne razumem. Pa vidim da si ga gledao... Samo što si bio u zadruzi, ništa drugo pametno od tebe nisam ni čula, ni pročitala, ne razumem. Čekaj, ako ti mene pratiš više nego Novaka, to znači da si veći fan. Kažem da su izbacivali tvoje klipove, nisam sigurno tebe pratila. A što si gledala, kad te nerviram? Što si gledala? Znaš kad bi ja tebe gledao? Kako svuda, ne znam ni ko pravi fan grupe o tebi, ne razumem, samo mi to nije jasno. Ko? Hoćeš da napravim i o tebi fan grupe, čisto da se ne nerviraš? Ne treba mene to ne čini ništa posebno u životu. Tebe ako čini sa 50 godina, svaka tebi čast. Tebe ne čini posebno životom. A šta tebe čini posebno? Ne slušaš šta ja pričam. Pa zato što ne pričaš ništa pametno. Pa čuo bi, kad mi nešto pametno rekla, čuo bi. Ali rekla si večeras jednu stvar. A ti kada bi prestao da mucaš, onda bi mogla ja malo da te razumem, ali mnogo mucaš. Ne znam od čega ti to... Jednu večeras pametnu si stvar rekla. Opusti se. A to je da se udaješ. Zašto imaš tremu kada pričaš sa mnom? Pa nije šta imam pričao više kad si se udala. Zašto mucaš toliko, ne razumem. Ja nijednom nisam sad zamucao. Kako ne, pa mucaš sve vreme. Kako mucam? Pa mucaš. Pa kako mucam? Ti si moj fan, nema veze, ne ljutim se ja na tebe. Ne, nemam ja takve fanove. Sve si videla i kako se ljubim. Aj barem da si lep. M glup, M glavac, kako da mi ti budeš M glup, M glavat, M mucaš, kako ti da mi budeš fan? A kažeš plus da sam zaljubljena u tebe, nikada u životu. Vidiš, ti si pogledala više... Hvala Bogu, ima frajera... Imaš, vidim. Ja ću da ga gledam. A gde ti je frajer, Tanja? Tu je gde treba da bude, ne sekiraj se ti. Gde? Kod devojke svoje?
Da. Pa ne, ako si ti prevario ženu i ako ti voliš zauzete ili ovo udate, ne vole svi. A šta pričaš sad? Ajde objasni. Ajde sad na srpskom. Po. Ajde sad na srpskom. Ajde, moramo pantomime zato što ti ne razumeš, može? Ajde. Ajde. Si razumeo sad? Ja. Drago mi je. Vidi kako, šta se na silu smeješ, ne razumijem? Nije, slatka si mi mnogo. Ajde, evo upali meč da ti ženturače bacaju, da ne sediš ovde za džabe. Ali nisu to ženturače, to su lepe žene i mlade žene. Ne bih rekao, upravo si, možda su lepe, ali su glupe, kada podržavaju nekog... Kako možeš da kažeš to za nekoga koga ne znaš? To znači da si ti glupa. Ne, ja nisam glupa, ja sam dovoljno pametna. Pa jesi, čim možeš da kažeš za nekog da je glupa, ne znaš ga, ne poznaješ ga. Kako možeš da kažeš? Ja sam tebe gledala, mislim... Nije mene, dobro, ja znam da si mene gledala non stop, sve to, ali nisi gledala ove žene. Ti ne znam šta si, ti nisi pametan. Ja ne znam ko je tebi rekao da si ti pametan? Sam sebi ili ne razumem? Ko je tebi rekao da si ti pametan? Ko? Pričamo o tebi sada. Ja pričam o tebi. Pa znam, ti pričaš non stop o meni, to sam shvatio. Ne pričam ja. Aha, aj pročitaj. Ulaze mi ove tvoje žanturače ovde, pa moram da ih... Ali nisu, a što si... Zaboravio si da im pošalješ kitu, da ti pošalju neki avion. Gde su sad avioni, ne lete nešto, ne vidim ih. Kako sad im pošaljem? Kitu. Kako kitu? Pa te tvoje žanturače se pale na to. Na kitu? Da. A na šta se ti pališ? Sad bi ti rekla. Pa reci slobodno, ako si rekla 100 gluposti, možeš i 101, ajde. Svaka čast, ja kažem. Ajde, kaži. Ajmo svi da prevarimo ženu, da uradimo nešto loše u životu, više će da vas cene. Tako je to u Srbiji, nažalost. Idem i ja tako nešto da uradim kao ti ili da prevarim ženu. Ja nisam prevario svoju ženu. Sedim ovde, upalim se tako uveče, sat vremena, dva, pa mi pišu kurvo. Znači, najbolje je biti, ne znam, prevarant. Znači, ne znam. U šoku sam. Ova Srbija je propala. Kao i Zvezdan Slavnik, nažalost. Ova Srbija je propala. Prvo ti ne živiš u Srbiji. Ja sam živjela 22 godine u Srbiji, tako da imam pravo da kažem ova Srbija, jer je to moja zemlja. Ti nisi u toj zemlji. Tako kao ti zna se gde trebaš da budeš. Gde? Iza rešetaka. Pa bio sam. Nažalost, kao i Stefan Karić, tako i ti. Zajedno pod ruku sa njim i iza rešetaka. Jao, je ti to tata Makedonija priča? Jer ovdje više se cene ubice nego normalni ljudi koji sede ovako na live-u i to je to. Ili neko što pretuče ženu, na primjer. Da, pa sad znaš. Pa trebam ja da ti otvorim oči šta si uradio u životu. Je ti to tata rekao Makedonija? Samo da ti kažem, ja ne znam kako ti smiješ posle zadruge da se pojavljaš uopšte na TikToku. Prevarant, ubica, ne znam šta još, i tebe ljudi podržavaju tu. Svaka njima čast. Skidam im kapu. Ajde još malo pa ćeš u novine, ajde da kažu wow. Ne želim ja, ne. Wow, Tanja Boginja je mu održala lekciju. Ne trebaju meni novine, ali tebi treba, a ko će da ti kaže ako neću ja, niti te se plašim. Znači, neću sigurno da ti se šlihtam kao većina ovde, da igram sa tobom, da ti se šlihtam, a da ti ne kažem ništa. Zna se ko si i šta si, ja ne znam da sam na tvojom mestu, ugasila bi sve društvene mreže, otišla, možeš da ideš preko negde? Ako ne možeš, idi negde, radi na crno preko, ugasi se. Hoću, evo sva, odmah čim završim s tobom. Za drugo ne ulazi, ne znam šta ćeš više tamo, možda je da uzmeš neku motku i da ubijaš tamo ljudi, ali za drugo ni nisi. Drugo ni nisi. Moja srpkinja. Drugo ni nisi sam rekla. Moja srpkinja. Šta ti pričam. Mutava. Toliku glavu imaš i uši, ništa ni ne čuješ. Samo znaš da se smeješ kao neki idiot ovde. Pa dobro, koga istina zaboli, taj ne zna ništa drugo nego da se smeje. Pa normalno, neću budem nadrkan kod ti. Da. A samim tim, slušaj, kakvi smo ljudi, kakav smo narod, samim tim, s ovim rezultatom pokazuju ljudi šta se podržava u ovoj Srbiji svetu. To je katastrofa. Ne u tvojoj Srbiji. Prevara, ubistvo, ne znam, katastrofa. Ako još nešto šaljite mu samo čovek da preživi, jer za drugo ništa ni nije da sedi na TikToku i da se klezi ovdje kao idiot neki, kao budala neka, za drugo ništa ni nisi. To. Sad će da te zovu 100% u sedmicu. Ne treba me, pa mene su već zvali, nema potrebe da me zovu preko tebe. Koji si mi ti kurac da me zovu preko tebe? Ej, ko će tebe da zove? Ubio čoveka i na slobodi, živela Srbija i svi ovi 17K što ti gore šalju. Bravo ljudi, samo rokajte.
Joj, koliko si ti mala, jebote. Ja nisam mala. Kad bi ti Možda znala sam koliko ja ne mala, znam. ali barem nisam ubila nikoga, niti sam prevarila nekoga. Toliko No. meni. Neka sam ja i glupa, neka budem ružna, neka budem kurva. Barem sam čista ovde. A Gde ti, si da sam na tvojom mestu, zakopaj se i beži od ovog TikToka ili Gde si čista? tamo i ne izlazi od tamo. Idi u onaj bazen i udavi se tamo i to je to. A, i bazen gledaš? Kažem u zadruzi bazen, ne znam u čemu. Jao, majko mija, pa opet ćeš da me gledaš celu zadrugu, šta ćeš onda? Pa ne znam, ako tebe puste tamo opet svakim čast. Da. Da. A što si ljuta na mene kad te oni nisu pustili tamo? Kakve ja veze imam s tim? Ja ljuta na tebi, ja sam ljuta na naš narod zato što podržavaju takve kao što si i ti. Stoko jedna, majmunska.